Baterija na 1% milina. 24. februar, petak, 11 ujutro. Idemo do sajmišta. Sutra radimo live stream prvi put. 3x3 futbol kod nas, a i u svetu. Pa sad idemo da testiramo, da vidimo šta se dole dešava, kakav je setup, tehnički deo i to. A, i naravno, 3, 2, 1. Na praznu bateriju, brato. Kad su kod nas bile pune baterije, jebem u maternik. Ja se izvinjavam što moram da psujem, ali daj, kako ti ovo vozilo je, opet si zadimio. Tu je, jebem ti bre čoveka, bre, otvori bre prozor. Ovdje sad treba da ide ono I hear shots! What kind of shots? Ratatatata! Mi pre škola nisam se kupat. Riki, od danas neće da smrdi. Da, ne, ja od danas neću da smrdi. Parfum. Kupio mi, brate, boyfriend mi je kupio parfum, brate, Jean-Paul Gaultier. Evo smo ovdje da izvidimo situaciju šta se dešava za fudbal. Malo sam se probudio, i dalje je petak, i dalje je, koji je 24. februar, idemo sad da snimamo kobricu Stefana, trenera, kickboks deo, snimali smo ga u teretani, sad ide deo kad ga snimamo gore u drugom delu teretane, gde će da bude tepanje. Nemam pojma gde mi je oprema, gde su mi kamere, ja se nadam da je sve tu kombiju. Jeli brate, a gde su kamere i oprema, to sve u kombiju? Saobraćajni vozač, pomolim. Sad će moj brat da bude džak, a ja ću da ga nabadam. Ali ne tamo. Sada što sad ne možete plivati? A može, a? Ajde. Možete plivati ovako noću. Sad ćemo vas snimati. Završili smo snimanje za Stefana, kickboks, boks ludilo Tajland.
grčko-rimski stil. Sve smo snimili što je trebalo. Sad ćemo da idemo da... Ali nismo tagovali Mustafu. Nismo tagovali Mustafu, jer dečko, brate, ovdje iz ogledala nismo... Pizde! Otišao napolje da puši. Pizde! Napolje da puši, njega nema već. Ustajemo u 7:30 i idemo na sajmište da snimamo... Fudbal! Da snimamo fudbal, 3-3. Sutra je ceo dan. Basket? Ne, basket fudbal. Fudbal? 3-3 fudbal. 3-3 fudbal. Igra Mustafa. Bolan, od sve bolan. Dođete sutra. Od koliko sati, habibi? Od koliko sati? Ceo dan. Dođete sutra, subota, koliko? 25. Ali pod februara Mustafa igra. Da Rio da montira ovo večeras. Ti znaš kako laže, nije ovo što 2% nego 5. On izgleda ne zna brojeve, brate. On ne zna broje, njemu 2 i njemu 5 kao 1 ili 10 kao 3. On sve skraćeno malo, znaš, njemu sve to ono. Skraćeno mu. I on malo skraćen. I on je malo skraćen. Malo skraćen. Ima ga 1,25 m. Jeste, jeste, jeste.